Proleće je vreme kada motociklisti prosto nagrnu na Beogradske ulice, a poznata je činjenica da su oni najugroženija kategorija u saobraćaju. Glavni razlog, pre svega, nedovoljna i neadekvatna obuka. Zbog toga Motoklub Bezbednost ovog vikenda nadihuje i organizuje treninge bezbedne vožnje. Sa nama u studiju Zoran Lilić, direktor Motokluba Bezbednost i samo rep, instruktor bezbedne vožnje koji nam dolazi iz Slovenije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala se za pozor. Ovo što sam rekao da su motociklisti najugroženija kategorija u saobraćaju je tačno. Jeste. Koji su razlozi? Svakako, to je tačno. Motociklisti su najugroženija kategorija u saobraćaju. Proleće je počelo, evo već. To je vreme kada motociklisti, kažem, svi mi koji vozimo motocikl, izlazimo na ulice. Osnovni razlog je prvo nedovoljna svest, naravno, o tome da nas ostali učesnici u saobraćaju ne primećuju. Sljedeća stvar je, znači, naravno, ta da praktično nedostatak određenih informacija u vidu obuke. Kako, na koji način motociklisti mogu da se spasu i kako, na koji način mogu da se sačuvaju jednostavno situacija koje su neminovno prisutne u saobraćaju. Koje su neke najčešće greške koje motociklisti prave tokom vožnje? Pa najčešće greške su prvo nezagrejane gume, na primjer, ako ćemo da banalizujemo s tom stvar. Nezagrejane gume, neadekvatno opremljena mašina, neadekvatna oprema, čak vrlo često vožnja bez opreme, što je situacija, možda u Beogradu nije takva situacija, ali situacija je tako, recimo u Srbiji, da vi imate, da baš voze, recimo, bez kacige, bez adekvatne opreme. Što je nedopustivo. Što je nedopustivo, naravno. I ta nedovoljna svest o tome, ja uvek apelujem na to, redovoljna svest o tome kakve situacije nas čekaju u saobraćaju. Ono što hoću da istaknem, mi smo naravno već dve godine radimo na tome, sistematizujemo određeni način obuke, mi ga zovemo trening bezbedne vožnje, sa našim instruktorima i članovima našeg kluba iz Slovenije, sa njima smo pravili tu metodologiju. Prvi smo ovde koji smo sistematski i metodološki postavili čitavu stvar na taj način, po ugledu naravno na ono što radi Evropska unija i kako to rade u Sloveniji. Sticajem okolnosti smo mi u kontaktu, pa smo napravili jednu takvu ekipu da ovo sprovodi. U ovom slučaju moram da istaknem samo da je ovaj program koji se sada sprovodi, čiji ste rekli deo koji se odigrava u praktičan deo, je praktično sada na Adahui. Mi smo teoretski deo obavili pre jedno 15 dana za učesnike ove, a ovaj ciklus podrazumeva učešće 102 motociklista grada Beograda. Sekretarija za saobraćaj grada Beograda je prepoznao potrebu za ovakvom jednom obukom, da kažemo, treningom bezbedne vožnje za svoje sugrađane, i izdvojio sredstva i on je praktično pokrovitelj čitave ove akcije da 102 motociklista grada Beograda dobiju ovakva znanja na ovakav način, naravno besplatno. Da. Samo ste iz Slovenije motorom došli ili? Da, na prikolici. Da, kolima, jer je bilo preko Hrvatske vrlo loše vreme, hladno, tako da ne. Dobro. Sada do našeg studija? Motorima, naravno. Kakva je situacija u Sloveniji kada govorimo o bezbednosti motociklista? Slično kao u Srbiji ili drugačije? Da, možda oko opreme samo. Tamo ne možeš, skoro ne možeš da vidiš da neko koji vozi motor da nema potpunu opremu. Od kacige, jakne, rukavica, čizme, pantalone motociklističke i tako dalje. Ovoga nema. Tako da mi je skoro bez veze da pričamo o opremi, ali treba da pričamo u Srbiji o opremi, jer neki ljudi, neki motociklisti to izigravaju. Gledajte, opremu trebaš imati. Ako imaš dobro motociklističku opremu, štiti sam sebe, paziš na sebe. Jer oprema tebe čuva. Da. Šta je savjet motociklistima osim adekvatne opreme? Gledajte, sad je početak sezone. Nemamo kondiciju. Nemamo kondicije. Onda... Kako se stiče kondicije? Kako stiže? Stiče. Stiče. Gledajte, što više voziš, toliko prije dobiješ ovo motociklističku kondiciju. To nije kondicija kad ideš ti u fitness, igraš, šta ja znam, waterpolo i nešto tako. Imaš kondiciju, a nemaš biciklističku kondiciju. A treba najprije, gledajte, početak je sezone. Asfalt je hladan. Ima još puno ovog peska, rizle na putu. Tako da treba da se prilagodi u osnovu brzinu. Prvo ko prvu brzinu.
Zoran dobro je kazao, treba da ogrijemo gume. Mi ćemo ih ogreti, ali ne tako kao kroz proljeće. Asfalt tada ima 50, 60 stepeni. Guma ima, šta ja znam, toliko stepeni. A sad u početku, šta ja znam, koliko ima guma, asfalt ima da. Možda 10 stepeni. Na to je treba paziti, treba je paziti na brzinu. Da. I sad ono što ste govorili, ovi koji voze automobile ne primećuju toliko motocikliste, s druge strane i pojedini motociklisti se ponašaju neodgovorno u saobraćaju i onda dovodi potpuno do one crne statistike o kojoj ne želimo ni da pričamo. Tako je. Da. Pogotovo... Šta podrazumeva ovaj trening bezbedne vožnje? Počeli ste priču oko toga i evo vidimo sada na našim ekranima kako to izgleda. Yes, to je taj, znači, naš praktičan deo praktično na poligonu. Trening bezbedne vožnje podrazumeva prvo jedan teoretski deo i uvod u čitavu filozofiju načina razmišljenja u ovom pravcu. Nezahvalno je da mi sada ističemo i izvlačimo pojedine stvari iz čitavog tog teoretskog dela, jer bojim se da nema stvari koja je značajnija od drugih. Naš teoretski deo traje između 2,5 i 3 sata. Znači, tu ima toliko elemenata koji mora da se ne savladaju, nego da se ljudi, vozači motocikla, informišu o tom. Tako da ne postoji stvar koja je važnija od neke druge. Ok, ističemo ove neke stvari, možda su one neke dominantne u ideji da baš one prave tu neku situaciju koja je nezgodna, ali ove druge su isto tako podjednako važne. Da, kako ljudi da se prijave na ove treninge? Mogu da se prijave putem našeg sajta, naravno, na treninge bezbedne vožnje. Ovaj ciklus sada je završen, jel, što se tiče besplatne... Kada će biti sledeći? Pa mi se nadamo da ćemo sa nadležnim organima nekim da uspostavimo određene, ovim recimo odličnu saradnju sa Agencijom za bezbedno saobraćaja. Mi se isto tako nadamo da ćemo sa određenim nadležnim organima uspeti da napravimo određeni drugi ciklus neki, pa da, naravno, što više ovakvih besplatnih treninga za učestnike koliko, bude. Koliko se sad motociklista na ovom konkursu prijavilo, odnosno? Pa kažem, 100, mi smo, grad je podržao trening za 102 motociklista grada Beograda. Mi nismo odbili nikog ko je došao, mislim, naravno, odnosno naše kapacitete. 115 se prijavilo i 115 će proći ovaj put. Ne, samo da se nadovežem, znači, još na ovaj praktičan deo, šta podrazumeva trening, jel? Posled ovog teoretskog dela, praktičan deo je na poligonu, gde i mi pokazujemo tehnike bezbedne vožnje. Tehnike za bezbedno upravljanje motociklom. Jer mi, motociklisti su generalno u Srbiji, nažalost, pa i u regionu, nekada i u svetu, samouki. I uče tehniku vožnje motocikla gledajući televiziju. Šta gledamo na televiziji? Gledamo GP. To je trkačka tehnika vožnje. Ona je neprihvatljiva na putevima i u saobraćaju. I mi čak u našem klubu imamo instruktora za trkački način vožnje, ali to ne radimo na ulicama. To se radi, znači, na stazama koje su adekvatno opremljene za tako nešto. Mi ih ovde u Srbiji, nažalost, nemamo. Kakvo znanje oni dobiju kada dobiju dozvolu, odnosno kada polože? Kada dobiju dozvolu, oni dobiju osnovno znanje kako da se sačuvaju, da poštuju saobraćajne propise. Tačno tako. Da poštuju saobraćajne propise i... Reklo bi se nedovoljno za... Pa da, ali nije to slučaj samo kod nas. Istaći ću, znači, to da je u visoko razvijenim zemljama, saobraćajno visoko razvijenim zemljama, u kojoj je Slovenija, trening bezbedne vožnje i za automobili i za motociklista je obavezan u prvi godinu dana. Znači, dok vozač ima probnu kategoriju, probnu dozvolu, on mora da pohađa trening bezbedne vožnje. Tako da, ne može bespredmetno reći da kod nas ne dobija adekvatno znanje. Takav je sistem školovanja uspostavljen svuda u svetu, jednostavno kod nas je preslika, sada je kudikamo bolji u autoškolama, naravno, nego ono ranije što je bilo, s tim što je ovo praktično jedna nadogradnja. Znate, ono, kada učite jezik, pa učite jezik, znate jezik osnovni nivo, znate da se sporazumevate, možete da odete u svet, a ako hoćete nešto više da vam bude lakše, ovo je prilike to. Hvala vam puno, dođite nam ponovo. Kakvi su naši motociklisti? Odlični. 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 Ovo što je na kursu, svaka im čast. Gledajte, samo da na ovaj trening da se vratim. Šta rade motociklisti na treningu? Mi imamo neke vežbe koje su napravljene iz nekih realnih situacija što može da se desi u saobraćaju. Na treningu bezbedne vožnje mi radimo vežbe
šta se nam može dogoditi u saobraćaju u nekim kritičkim situacijama. I kako da reaguju. Treba odmah da se koči. Neko nam je oduzeo prednost. Neki klinac na put, iznenada. Kako sad treba, kako se zaustaviti? Kako izbjeći njemu da ga ne nagazimo? Kako sami sebe sačuvamo? Kako vozimo u krivinu? Gde nam je pogled? I tako dalje. Da. Hvala vam puno. Hvala vama što ste nas zvali. Vodite računa o motociklistima i vi motociklisti vodite računa kada ste u saobraćaju. Čuli ste korisne savete. Kratka pauza, budite uz nas.